So this one. Šta igraš, nema njega? Topera, ali te koskiraju ovi, a? Si rekao šta igra? Ajmo, ali! Ej, Miro, boja! Bravo, to! Miro!
Ajde,
zelenu ekipu koja ne postoji. Ima četiri ekipa. Četiri ekipa, ali Thank you.
Тише,
Luka. Bravo! Salutiza! Vamos, vamos, vamos!
Pavelio! Thank you.
Bravo. Thank you.
Ajde, ajde, ajde! Ajde, nastavi, nastavi, ajde, ajde!
moguće. Ovo je uvek sam u Ferrari, tu vežbu uvek se radi, brate, znaš. Ja bio brkan. Dugo su branili i moći što treniraju. Da, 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 prednici, prednici. Da pomogu. Jaj, znaš da, znaš da, misli, znaš šta misli, misli da si da ti od rukog znaš? Pa da, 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 ti si rekao, ti si rekao da ti da ga govara. Da, da, rekao mi je Rid Jutras, Jutras mi je rekao, kaže, tu je Joe, ali što mi je sigurno. Kaj sam da ga znam. Mali, par puta je dao, ono bi da postavljeno.